Ho, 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 pa gde ste bizniseri? Dobrodošli na kanalu Vaš Mentor. I danas ćemo pričati o netoliko poželjnoj temi. Pričat ćemo o tome kako sam bio svedok i možemo reći da prvi responder na autoputu kada su poginule dve osobe. To je sad osobna priča koju ću ispričati samo zato jer znam da se možemo svi skupa bar nekoliko stvari naučiti iz toga da bi drugi put sprečili tako nešto ili bolje odreagirali. Idemo kao i uvek na početak. Početak ove priče počinje kad smo se ja i moj kolega dogovorili da idemo u planine. I pošto je ljeto, vrućina, mi smo se dogovorili da idemo prvi put tako rano da možemo dočekati izlaz sunca na vrhu planine. I mi smo izračunali da to znači da treba da krenemo tamo oko 12:30 ujutru kako bi bili u 5 i još nešto gore na vrhu planine. I tako ja ustanem. U stvari nismo išli ni spavati, sjedem se u auto, pokupim kolega u Ljubljani i usmerimo se prema planini, jeli. I oko 1 sat ujutru mi se vozimo na autocesti, prazna autocesta nije toliko prometna, kad odjednom mi vidimo, znači ja vidim ispred nas jedno 4 automobila na udaljenosti 200-300 metara, počnu baš jako manevrirati, znači vidi se svetla vamo tamo, sve 4 se pale. Ja sam mislio, ujebote, šta je ovo, sigurno neka guma na cesti, znači treba pažljivo pristupiti da prođemo kraj toga. I mi dođemo, znači, do toga mesta, kad ja vidim, znači, ispred nas, katastrofa. Sva tri pasova koja su bili, znači, su bila posuta sa staklom, plastikom, znači, desila se neka nesreća. A te automobili koji su bili ispred nas, oni su nekako prošli, ili to se desilo baš ispred njih, kroz to i stali su tamo malo napred na desnoj strani. Ja pogledam na levu stranu, na levu traku i vidim da je tamo auto okrenut na strehi. Znači vidim da je došlo do nesreće na drugoj strani autoputa. Također vidim da ispred auta stoje tri vozila, dva kombija, jedan auto ispred koji su stali na odstavnom pasu i stoje van iz auta. U isto vrijeme nema nikoga pored tog automobila što je bio okrenut na strehi, nema vidjeti nike panike da se nešto dešava, neko spašavanje. Ja vidim da je najvjerovatnije sve pod kontrolom, desilo se neka nesreća, jebi ga sranje, ali izgleda kao da su svi preživjeli, da je sve okej. Okay. Ja već gledam, da li je neka šansa da ja obiđem te stvari i da prođem, ali znam, ako sačekamo tu, dođe policija, nema nam bar sad dva da maknemo od tuda. Ja sam stao, znači, skroz levo na levom pasu, a skroz desno na odstavnom pasu je stao jedan Austrijanac. I taj Austrijanac kad je vidio da ja želim da prođem, on je samo rekao, stoj, si lud, kao stani tu. Rekao, ajde, šta ja znam, da moramo tu čekati, nisam išao nigde. I mi sjedimo u autu možda minutu, dve, tri, kad odjednom ide sa one strane čovjek u, znači, ono, telovniku za ocenom telovniku da ga bolje vidim. Ja otvorim prozor i pitan ga da li treba pomoć, ili sve okej. Okay. Vidim ja da on ne govori slovenski i kažem mu na engleski, do you need help? I on kaže, da, treba nam pomoć, yes. Ja izađem van iz auta, šta se desilo? Kaže, on ne znam. Je sve u redu? Kaže, on ne znam. Ja vidim to nešto čudno mi, razumeš, ja sam mislio da je stvar tamo pod kontrolom, jer nema vidjeti nikakve panike. Kad ja posle kontam da gleda to samo što se desilo, razumeš, ja ga pitam, jeste zvali prvu pomoć? Kaže on, nismo. Jeste zvali hitnu? Kaže on, ne. Ja u tom momentu, meni znači ide iz mirne situacije, idem u adrenalin, mi pali ono panika, razumeš, ja se nama okrećem kod kolega, brzo zovi pomoć, hitnu pomoć, nisu joj zvali, vidim tamo tablu, recim da smo tu, znači bila je bila tabla kao 1300 metara do jednog, do jedne pumpe i tako da su mogli reći gdje smo tačno. I u tom momentu ja se okrećem prema tom čoveku i kažem mu, ili ima ko u autu? On kaže, da. I meni kad je rekao, mene je nešto samo proseklo, razumeš, ja sam mislio, ok, sve u redu, nije opasno, naš. I ja hoću da krenem prema tom autu, kad on meni viče, a tamo ispred leži jedan, najvjerovatnije mrtav. A kad sam čuo tu reč mrtav, onda sam samo zastao, ha? I gledam, kako mrtav. I ja pogledam ispred našeg auta, 30 metara ispred, silhueta čovjeka bez glave. Sad, bio je mrak. Jedan sat ujutru, toliko da se opet nije sve toliko nazorno vidjelo, samo se je vidio čovjek i nema glava. Ja kad sam to vidio i opet smrznem, jebote, da nije mi rekao da je tamo neko mrtav, ja bi i prišao auto ovako, tu fati panika, šta, ako je taj tamo leži mrtav bez glave, kakva je tek situacija unutra u autu, razumeš? Ja razmišljam šta ću, kako ću ovaj viće, ja sam inače vatrogasac,
ali u svoje, kako to radim, još nisam nešto tako video. Ja sad skupljam snagu, razumeš, da nešto napravim, i ja, ono, strah te, šta ću tamo vidjeti, da li ide, idem, da ne idem, vidim, znaš, oni tamo stoje. I ja samo sam se setio kad smo bili na poučavanju prve pomoći, da su nam baš to rekli, znaš, nikad se ne zna kad možeš biti prvi na nesreći, i tada puno ljudi ne sme da pristupi jer se boji da ne bi još šta zajebali. Gledaj, nemojte šta biti bojati, nema šta zajebati. Bolje nešto uraditi nego ništa ne uraditi. I meni to ide na brzinu kroz glavu i ja nama se okrenem nazad prema autu, otvorim GPX, stavim gore na brzinu onaj telovnik, vadim prvu pomoć i počinjem da trčim brzo, tamo idem prema tom automobilu. Vidim onaj tamo baš leži, do njega nema ništa. Okrenem se nazad prema automobilu, on je bio na drugoj strani i samo čujem uzdahe neke osobe, znači vidim se da se neko muči, razumeš? I ja i opet smrznem, razumeš? Strah, dođem tamo, šta će mu, kako ću, šta ću vidjeti? Panika, razumeš? I ja se okrenem nazad prema tom kolegu i kažem, aj sa mnom, ja ne smijem proći sam tamo. U stvari, ja sam i čak i zvao neke ljude koji su stojali uz cestu, ajde, prva pomoć, kad sam uzeo, znači prva pomoć iz auta, vičem, ajmo, prva pomoć, ljudi. Jedna žena, znam, malo starija, samo se okrenula ovako kao, razumijem, nije ni ona smjela, razumeš. I taj moment kad sam ja rekao tom kolegi, ajmo, ne sam sam, ajmo mi pomogni, on mi kaže, evo ide prva pomoć, naš. I u tom trenutku baš ide iz našog pasa od zada, ide hitna sa rotacijom, ja tamo prema njima, on otvori prozor, a nutra dva doktora ili ta, što su bili nutra, vozač još jedan, ko da su bili napušteni ljudi. Znam da je jedan sat ujutro, ali ono, gledaju me ko, u Sloveniji se kaže, ko tele nova vrata. Ništa im nije jasno. A ja pod adrenalinom, prva stvar čim sam došao, kažem, tamo jedan leži, najvjerovatnije mrtav, ali mislim da su u autu živi, tako da bežite brzo prema autu, razumeš? Onda me ovako gledate. I polako onda krene, čute, i polako ide s autom prema onom mrtvom čovjeku, tamo se parkira, gledali su ga jedno 5 minuta šta bi s njim, mislim, bacili gore čašaf i to je to, razumeš. Meni je bilo čudno što nisu trčali tamo, razumeš. A u to isto vrijeme polako dolazi sa druge strane, tamo gdje je bila nesreća, znači čita autoban, sve plava svetla, od prvo policija, ova što je na autobanu, i tu sam vidio da je prva koja je pristupila autu, je bila ta žena, policajka koja je došla sa svetlom i tamo upitivala da li je sve u redu ovo ono sa ženom, i u kojoj minuti je onda stigo i sa one strane još dodatnih vatrogasci i znači prva pomoć ili hitna pomoć, tako. I tek tada, kad su uletili sa one strane, profesionalni, ja bih rekao, iz hitne pomoći, tada je bilo sve drugačije. Tu je bio drugi pristup, tu je uletila jedna žena i na našu stranu sa kacigom svjetlo gore. Da li je sve u redu, da li je ovdje ko povređen, razumeš? Sam rekao, ne, nije. Pogledala po tim jarkovima, da nije još džeko ispoj, ja nisam ni pomislio na to, ti ne znaš koliko je bilo ljudi u automobilu, razumeš? I došli su tamo prema autu, ali meni je bilo zanimljivo, znači da niko nije pipo. Poslije sam saznao da je unutra bila jedna gospođa koja je, nažalost, na kraju isto preminula. Niko nije vadio nju van dok nisu došli vatrogasci i sa latom ju, znači, vadili van. Jer ja prva misla koju sam imao u glavi, čim bi došao, ja bi pokušao nešto da napravim, ali ne znaš ni šta bi, ni kako bi, razumeš? I šta se je desilo poslije? Poslije došla nama i policija na našu stranu, da li ste šta vidjeli? Ja sam rekao, nisam, ko što nisam, ja sam samo došao i sve je bilo već odigrano. Rekao sam, možda ovaj Austrijanac na drugoj strani, išao do njega, rekao jeste, i samo rekao, ti sačekaj tu, a mi svi ostali što nismo ništa vidjeli, marš nazad do kraja koliko se da su zgradili, da ne gledamo šta se tu dešava. I tako smo bili u toj koloni sat vremena, posle su nas ukrenili nazad, i sad ja i kolega nismo znali šta se desilo, nismo samo znali, znači, da je jedan umro tamo na našoj strani i na drugoj strani da je bila jedna žena koja je još imala znake života dok smo bili tamo i da su sad, da su poskušali spasiti. I mi smo se ipak budale u toj svojoj situaciji odlučili da idemo dalje na brda, ili da, kako bi se to malo i zaboravili. Išli tamo gore, hodali po brdu i vratili se, i baš oko 9 sati smo se vraćali nazad kući, znači po toj strani gdje je bila pizdarija po autoputu, i tada i palimo baš vijesti da vidimo da li su oni nešto objavili, šta se desilo, da li je preživjela, zašto je došlo do toga. I tada
čitamo, nažalost, da i ta druga osoba nije preživjela, da kad su došli, kad je došla hitna, da je bila ona živa, da su 7 minuta van iz auta vadili i da je na kraju umrla na licu mesta, da je nije uspjelo ih spasiti, tu ženu. I tada, naravno, nam je morala puno pala s kolegom, jer sam bar mislili da smo možda nešto učinili, nešto pomogli, ali, nažalost, nismo. I onda se malo zamisliš sve oko toga i nije ti... Nije ti sve jedno, nikako, kako da kažem. Saznali smo još da je najvjerojatnije žena bila za volanom, oni su putovali dalek put iz Švicarske, žena bila za volanom, najvjerojatnije zaspala i sa velikom brzinom udarila u zaštitnu ogradu. Pri tome je meni nevjerojatno da je ona prebila oba dve ograde, znači i na njenoj strani i na našoj strani, auto se je okrenuo na strehu više puta. Muž nije bio svezan, izleteo van kroz prozor, na našu traku i ne na levi pas, nego na vozni pas. Tu ga je najvjerojatnije još neko pokupio od onih auto ispred. I uglavnom desilo šta se desilo. I naravno, posle te takvog iskustva čovjek dosta razmišlja o tome i ja sam doveo neke lekcije i neke zaključke oko sve te situacije koje želim da podelim sa vama. Kao prvo, svaka čast ljudima koji to rade svaki dan, znači to su hitna vozila, vatrogasci, policija, oni baš svašta vide, moraš biti čovjek za to malo kapu im dole, nevjerovatno. Druga stvar, kad ćeš trebati najviše pomoć od ljudi, ostalih ljudi, je najvjerovatnije nećeš dobiti. Tako je bilo i u ovoj situaciji. Ja sam bio šokiran, znači, jer ja nisam bio prvi na licu mesta, ali sam bio drugi prvi uz tog vatrogasca što je pokušao nešto da napravi. Bilo je dosta ljudi prije tamo koje samo stojalo u svojim automobilima i gledalo u auto. Razumijem zašto. Ne bi mogao razumjeti kad ne bi to sam doživeo. I tu se čovjek vidi koliko je zaista taj naš egoizam. Jer ja sam među prvima stvarima sam pomislio, znači, šta ću ja tamo vidjeti. I od nama sam dobio strah da priđem. I to je čista egoističan pristup, jer prvo sam stavio sebe pred tu osobu koja je vrlo, vrlo trebala pomoć. I tako su naravno odreagirali svi ostali ljudi koji su tamo bili iz straha da priđu. Jer nisu naravno željeli ili su se bojali šta će tamo vidjeti, ili će moći pomoći ili ne. Tako da, ako... U stvari, kad ćete trebati najviše pomoć od sočoveka, je najvjerovatnije nećete dobiti, osim ako će tamo biti osoba koja je za to usposobljena. Znači, koja zna o takvoj situaciji odreagirati, to je ili neki doktor ili neki iz hitne pomoći. Jer jednostavno ostali smrznemo. Ja sam isto na početku smrznuo, mada sam sam sebi bio bitku, šteo sam pomoći i više puta išao tamo, pa krenem, pa zastanem, pa bi, pa uzmem, pa hoću nešto napraviti, ali na kraju krajeva smo svi smrzeli tad kad bi trebali odreagirati. I treća stvar, dođeš tako na jedno mesto gdje ti se čini da je sve pod kontrolom, jer jednostavno nema nike panike, nema ništa da se dešava i ti ne znaš da si tamo prvi. I to mi je bila najveća lekcija, greška koju sam si rekao da od sad naprijed, gdje god dođe na neku nesreću, nama skačemo u akciju, da li izgledalo da li sam prvi ili da li ne. Nama želim pomagati, nismo na početku izgubili par minuta za brez veze jer niko nije ni znao da si prvi. Jer nemaš tog osjećanja, svi misle da je sve već pod kontrolom. Tako da sad kad god dođe na neku lokaciju, nama skačem, jel sve u redu, šta se dešava i pomoći koliko se tu bude moglo. Četvrta stvar, autoban je puno jebaniji nego što izgleda. Nama se čini ta brzina 130 km na sat, ništa, a više puta i idemo brže nego to, mislimo se što ne dižu te brojeve na više, na 150 km ili tako nešto. Ali kad vidiš neku takvu nesreću koja se desila na autoputu, gdje je auto pogodio, znači, zaštitnu ogradu, ogradu koja je svrha, je treba da bude da nas zaštiti, a ne da nas ubije, i da se tako stvar završi je katastrofalno, naročito kad sam vidio posle još sedmicu, dve iza toga, da je bilo još puno, još jedna do dve slične nesreće koje su se isto završile sa smrćom. Tako da ta ograda nije toliko sigurna koliko izgleda, a autoban pogotovo je vrlo, vrlo zajebana stvar. Tako da pazite šta radite, nemojte nenaspavanje na put i ako vam treba pauza, odmorite se. Kao peti put,
vrlo bitno je kad čovjek tako nešto vidi, može biti dugo vremena posle toga istraumiran. Ja sam nekako tu situaciju u dva dana sam sa sobom prebavio, ili kako da kažem, drugačije rešio. Naravno sam razmišljao da li bi mogao nešto više napred, da li sam ja zajebo, da li bi mogu spasiti. To su sve misli koje ti idu po glavi u takvoj situaciji, ali sam posle napravio svoj zaključak da ako taj vatrogasac koji se bavi s tim, on nije nešto uradio, vuko je van, spašavao, da najverovatnije ja ništa ne bi mogao tu napraviti. A tek kad sam video kad je došla znači policija, da i oni nisu van vukli iz automobila, da nisu nudili neku prvu pomoć na licu mesta, dok sve vatrogasci nisu došli i nisu van iz auta iščupali, onda sam ja ugotovio da najverovatnije tu ne bi mogu ništa napraviti i da sam nisam postupio 100% kako treba, ali teško bi šta promenuo i rekao sam si to treba sad zaboraviti, šta je bilo, bilo je, ne mogu ja sad ništa promijeniti za nazad, ali mogu uticati na napred i sad znam ako mi se desi neka takva situacija ponovo, da ništa ne razmišljam, nego samo gas na licu mesta i to je to. Pomoći koliko se da, koliko se može, jer kraj krajeva smo svi ljudi i ako možeš kome spasiti život, je to nešto najljepše što možeš napraviti. Tako da, moji bizniseri, hvala vam što ste bili sa mnom. Podelite tu priču sa ljudima za koje mislite da je mora čuti, neka voze malo sporije na autobanu i ako budete kao takvoj situaciji, nemojte biti sebični, egoistični, nego letite, pomozite ako možete. Hvala vam, subscribe, like, share i viđamo se u sličnim pričama.